Dokle ćemo čekati? Dokle ova neizvesnost? Zašto država sad tu ne bude konkretnija? Da država u stvari govori ovo što vi govorite. Pa vi znate da udruženja, odnosno da smo mi ti koji treba da pomognemo, da utičemo na institucije državne, da prepoznaju šta su prioriteti. Jednostavno da kažemo gde postoje najveći problemi i da usmerimo, da kažem, njihove aktivnosti na tu stranu kako bi se najvećem broju pacijenata pomoglo. I nije u pitanju samo novac, u pitanju je organizacija. Tako je. U tom smislu postoji intencija da se osnivaju centri za retke bolesti u velikom broju gradova u Srbiji i onda bi to omogućilo da recimo i Ana sa Mihajlom ne mora svaki put da dolazi u Beograd, nego da može da dolazi u Niš, što opet značajno smanjuje i troškove i vreme koje se provodi u odlasku do lekara i da se recimo u tim centrima obezbedi najkvalitetnija moguća nega za sve pacijente od konkretne retke bolesti. U ovom trenutku mi smo i dalje upućeni pre svega na kliniku za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu i najveći broj naših pacijenata isključivo ide tamo na sve kontrolne preglede. Ali mi svakako se trudimo da to promenimo i da imamo veći broj centara i time da ljudima koji žive daleko od Beograda, da jednostavno u toj meri olakšamo taj deo oko sprovođenja tih redovnih lekarskih pregleda. Dragi gospodine Žikiću, danas je 17. april. Mi smo negde otprilike pre skoro mesec dana razgovarali i ja se trudim da vas ne uznemiravam često, mada smo dugo zajedno i dugo se razumemo. Evo, ostavljamo da se čujemo 17. maja. Nadam se da će biti nekih boljih vesti. Ja se slažem s vama, ja verujem u to.